momentu i ne samo od nas, nego ja bih rekao od celokupne lige. Mi smo odigrali jednu solidnu dobru partiju, borili se, dali neki svoj maksimum u ovom momentu i to je taj rezultat. Mislim, ne znam više, ne može biti zadovoljan, ali opet pokazali smo neke dobre stvari, neke borbenosti, pa su oni tu, što se ne tiče, bolje za dio dva od svih ekipa trenutno u ligi i organizacijom i kvalitetom i igrački. Tako da poželeo bih sve najbolje u daljem toku i prvenstva i jednog svog puta. No. I to je to. Možete li da može? Ništa, čestitao bih mom kolegi na jednom jako dobrom radu, vidi se njegov pečat i se Zvezda jako digla sa njegovim dolaskom i čestite mi večeras na jednom jako dobroj partiji. Hvala. Što se tiče nas, zaista imali smo jedan put nevjerovatan do danski nazad, da se svašta nešto dešavalo, potpuno ove nedelje smo radili jedan trening sa loptom, ali opet to ne daje za pravo da odigramo ovo, sad sam ovakav meč, sad sam pričao sa momcima u slučajnici, baš ovo što je rekao igraš Zvezde, da sam najljepši, najbolji, najbolji, to rukomet ne poznaje. Mi smo imali neke protivnike Lige Evrope koji su možda na papiru bili bolje, pa onda krene pritisak i tako dalje. Znači, ako ne uđeš 120% u meč, to je u utakmicu rukometnu, takav sport, nemaš nikoga da pobediš. Imali smo na vas, kažem, dosta oscilacije, 11 tehničkih grešaka, dosta promašaja, to mi se dešava iz utakmicu u utakmicu i ako mislimo da osvojimo titul ove godine, moramo mnogo bolje igrati nego što je to bilo na ovom meču. Čekamo još neke igrače da se oporave, jer zaista je mali roster, pogotovo na bekovima i nema nekog velikog izbora. Ako ne krene nekim igračima, ne može da se zamijeni. A na kraju bih popisao ovo loše naše izdanje dobrom jednom Zvezde i našim tebi svema ono što nam se izdešava. Težak zaista meč za nas i poželom Zvezdi zaista jednog prijateljima Zvezde, ali puno sreće nas. Hvala. Evo, ja ću da kažem nešto kratko o utakmici, potpuno zaslužena pobjeda Vojvodine, apsolutno favoriti. Znao sam da će to biti teško, pratio sam vaš put tamo i nazad i tako dalje. I igrači imaju, da kažem, glave koje su takve kako jesu. Ali pre svega želim da čestitam Vojvodini i tebi lično da mi 10 godina dobrog grada, uspešnog grada, zajedničke saradnje. To je jedan put koji treba da ide ostali drugo. Znači, posebno čestite za ovo što radite u Evropi. Znači, prošle ove godine sve je to bolje. Mislim da si ti klub bolji, najbolji trener kad si počeo ove 10 godina koliko si. Znači, 7, ajde. Znači, mislim da si sad mnogo bolji trener kad si počeo. Mislim da je klub mnogo bolji nego što je bio. I mogu da bude malo ljubomoran jer je klub prepoznao to i gajite zajedno rastete i zajedno napredite. Ja bih volio da u Srbiji još ima takvih slučajeva. Znači, jedino je kolega Ajdečić u Kostovcu dugovečni i njega klub prati, poštuje. Mislim, to su neke stvari jako bitne za trenere. Što se tiče Crvene Zvezde, evo ja još nisam dva mjeseca ovde. Što je kolega rekao, i mi imamo problema sa povredama, Draško, Horvat i tako dalje, ali nije to lako, ja sam to znao kad sam dolazio, kažem, mogu biti zadovoljan ovom utakmicom, mogu biti zadovoljan ono što smo do sada uradili, mi pobedimo tamo prilike gde treba da pobedimo, ono što je nama važno, momci su pokazali, da kažem, neki karakter, neku želju, volju, rezultat, kad pogledate, dobar, međutim, Vojvodina jača od nas, da su oni odmorni, da su spremni, svi zdravi, tako dalje, to bi sve drugačije bilo. Znači, čestitke još jednom Vojvodini stvarno na svemu što radite do sada za rukomet u Srbiji, tebi lično i nadam se da će vas zdravo pratiti kao i moje igrače i da će to sve biti kako treba. Pa... Hvala. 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 Hvala.